koliko si te i ja živjeli. Aj, stvarno si si iza. Da ti, pa ti nećeš sa cigara. Da, da, ne. U piče. Problema dečki ima tamo. Daj, šta to radiš? Pa šta te boli kurac? Au. Šta je? Ima neki problema. Pa šta te boli kurac? Ej, alo, alo, šta je ovo? Alo, gdje bi? Pa šta je ovo, kje je? Vlasa, vlasa, vlasa.